Krećeš da se svađaš sam. Za drugari, nadam se da smo svi za stolom. Da, pa ti bi volio da se svađaš. Ok, molim za tišinu. Nastavljamo sa pitanjima i ja ću prepustiti reč Darku. Darko, izvoli. Hvala ti, Ivana. Tara Simov. Evo, znači jedan moment. Aj, Tara. Neka neko odmah pozove Taru. Tara, dobroveče ponovo. Dobroveče, izvini Darko, malo nisam... Šta se to sad izdešavalo sa tobom i Sandrom? Pa ništa, desilo se da je Sandra Rešić odlučila da pusti Muda u momentu kad sam ja iznala svoje mišljenje. Ne znam kako se nije setila u danas u toku dana, juče, prekjuče, evo ovde sam 7 dana, da govori Đedoviću, kako sam ja rekla da je Đedović slagao 90% stvari. Apsolutno ne, ja sam rekla... Ja se i dalje stojim iza svojih rečenica. Moja rečenica je bila da Ša meni nije bio reality, dok Đedović je drugog mišljenja, drži se svog stava, to je njegovo. U njegove glavi je to istina, u mojoj glavi je moja istina. To je između mene i Marka Đedovića. Svi dobro znaju da se niko nikada nije smeo umešati u moj njegov odnos. I tu je tačka. Svako ko ikada pokuša mene da zavadi na bilo koji način s Markom je najebo od strane mene. A to Sandra sada pokušao da uradi? Da, Sandra, ja sam ustala, rekla sam svoje mišljenje da ona licemerčina kao što i jeste. Ne, ja pa ne znam, Darko. Nisi na redu, uopštenici prozvana. Iznala sam svoje mišljenje da licemerčina, što i jeste, što je dokazala tokom cijele prethodne sezone, svojim pranjem od mene, od Ša, od svega nakon mog izlaska. Sad je odlučila da ode kod Đedovića da nas eventualno zavadi, jer koga će, ko će da je brani? Ko će da je brani? Šta je radila Sandra Rešić dok Marko nije ušao u realiti? Gde je Sandra Rešić? Gde? Gde? U krilu klinca 98. Eto gde je Sandra Rešić. Jer ne zna, progovori da bekre kada nema Marka Đedovića. Jer kad god je iznosila svoje mišljenje, iznosila je ono što je Marko Đedović mislio, govorio ili eventualno rekao, komentari su s njom dal na krevetu, dal u pošljoni, ona je to koristila kao neko svoje mišljenje. Svi smo imali neko mišljenje da Sandra Rešić ima i tekako šta da kaže. FDU, MDU, pokazala je kakva je glupačetina sad kad Marko nije bio tu u meseci i po dana, tako da to je to od mene. I još jednom. Svako od vas ovde, na belom svetu, uključujući i tebe, gospođo, gospođetina, pardon, pokuša na bilo koji način da se umeša u moj Markov odnos, je najavno. To je to. Sandra, Tara kaže da si ti prva na spisku. Kako? Tara kaže da si ti prva na spisku. Ma, slobodno mogu da budem ja na bilo čim spisku, ja sa tim nemam problem. Tara, pre par dana smo u neka dva navrata smo probale da porazgovaramo o svemu. Međutim, ja iznosim svoj stav, ona iznosi svoj stav i ta dva pokušaja našeg razgovora su ispala na kraju neuspešna. Gde ona meni rekla... Ja sam njoj rekla ovako. Ja kažem, ti znaš zašto ne mogu nikada promeniti mišljenje i kad sam ja poludela na tebe prošle godine, jer ona mene pitala, ti si meni okrenula leđa, kada si mi ti okrenula leđa? Okrenula sam ti par dana nakon tvoje diskvalifikacije, kada je Đedović ovde ustao i rekao da si mu ti rekla da je tebi Ša bio reality. Tara meni na to kaže, znači u dva navrata, mi na to kaže, ti si odlučila da ne veruješ meni, nego si odlučila da se vodiš pričom gde je u 90% slučajeva Đedović bio ljut na mene. Laž, laž, laž. Rekla sam da si odlučila da veruješ Đedoviću s kojim sam ja u tom trenutku u najkrv... Znači, ne postoji rasprava koja je bila gora od moje Markove. Ja nisam pominjala... Ti odlučila da veruješ Đedoviću koji ste govori kurva narkomanka je napolju, peder, debil, idiot. Ja odlučujem da verujem Đedoviću koji je rekao da mu je ona rekla da je Ša bio reality. Ja nisam govorila o vređanju međusobnom Đedovića i Tare o malo prejepitetima. Ja znam što je mene volila, znam na što ja mislim i znam što je u mojoj glavi. To što si ti poluretardirana i što imaš neke svoje misli u svojoj glavi. Ja nisam govorila o 90% tih stvari. To je apsolutno tvoj problem. Ja sam govorila isključivo. Moj okret od Tare Simov u momentu ovde u realitiju je bio onog momenta kada je Đedović za stolom rekao koja ne zna da se snađe sam u realitiju. Ma ne znam, pa evo vidiš. Mali miš. Pa evo vidiš. Evo vidiš da smo se snađe. Mali miš, pa ne umeš. Pa ne umeš. Pa ne, šta da ti kažem? Pa ne umeš. Pa šta da ti kažem? Da Đedović mi je došlo i ispala bi. To si potpuno upravo. Apsolutno. Tako da, ja sam isključivo samo vezala za to. Znači, kada je ona u pitanju. Znači, pitanje tačno je bilo. Kada si se okrenula od mene prošle godine. Tada kada je Đedović za stolom ustao i rekao da si mu rekla da je Ša bio reality. Jer za stolom rekao tebi. Rekla sam ti za stolom.
Sad si malo pre rekao da je tebi rekao. Meni tu za stolom čovek rekao pred prošle godine i sam ja luda. Usta za stolom rekao ili tebi za stolom rekao? Znači, ja kažem to je bilo tada. Ona kaže ti si odlučila da veruješ to momentu u Đedovića, a ne u mene. A Đedović u tom trenutku u 90% stvari svašta pričao jer on bio ljut na mene zato što sam ja tamo iznosila svašta i ovo i ono. Ja nisam govorila o epitetima kurva, narkomaka i ostalo. Ja sam govorila o tome da je Đedović rekao... Jel čujem da je ponovila rečenicu, Tara je rekao da je Marko rekao da je 90% stvari slagao. Sad to nije ponovila. I danas mi je rekao da je Đedović jedini čovjek koji je ispao... Svička malo raspala lažnjima. Eto, to ti je sve od mene. Da je Đedović jedini od svih nas ispao fair, od nas 15 koji smo se okrenuli prošle godine, koji smo okrenuli leđa i da ju se izvinio. Sve ste to imali priliku, narod pita da gledamo. Ja sam joj rekao, izvini za kurvo narkoman Kološu. Ona meni za one epitete, pederu, đubre, smradu koje je napolju iznosila. To su te stvari bile. Ali taj deo nema veze sa istinom. Ja sam isključivo pričala o reality show. To je, druže, pa ne možeš da kažeš, ne možeš ni sa kim da progovoriš ponovo ako ti taj neko ne kaže izvini i ti njemu ne kaže izvini. Naravno, ne mislim ja, nemam ja protiv izvinjenja, ja se prvo izvinjavam kad pogrešim. To nema veze sa svim dešavanjima i sa onim što sam pričao, ja sam pričao, ja pri svemu stojim. Mislim da nam je jasno ko ti. A znaš da što ću još ti izvinila? Da ti moja je momena. Situacije, ti situacije, ti prljava i pokvara. Da je isključivo moj razgovor i Tarin bio vezan, znači za taj moment kada je Đedović ustao i rekao da mu je ona rekla da je Ša bio reality. Sandra se malo pogubila, ne zna ni šta priča više, meni iskreno sramota i da stojim ako dozvoliš, ja pitam se. A što te sramota da stojiš pored Sandre Rešić? Pa zato što ponovlja četvrti put istu rečenicu koja nema veze s mozgom i ustala je ovde. Ustala je ovde i nije ponovila ono što je rekla Đedoviću. Dobro, ne možemo se prezapom, ne zna se ništa. Ne zna se ništa, odlazi u etar žamor. Pa ti sve vreme pričaš. Pa lažeš, lažeš. Sve vreme si navodila priču da je Đedović zapravo bio ljut. Pa ti veruj da ti rekao. Da li na Turskom da progovorim? Da li na Turskom da progovorim? Znači, to je bila moja rečenica, to je bila tajna rečenica. Ja uopšte nisam govorila o uvredama između nje i Đedovića. Govorila sam isključivo o onome što je bilo rečeno da je Tara rekao. Iz mojih usta nikada nije. I ona je meni rekla, odlučila si da poveruješ Đedoviću, a ne meni. Ja sam rekla da, odlučila sam da poverujem Đedoviću. Tako da ona sad ove druge stvari koje priča... Pa ti si rekla Đedović da sam ja tvrdila da je 90% stvari koje on rekao da je laž. Što to sad ne ponoviš? Ajde ponovi sad. Ti si rekla to? Ti si rekla ovde da je 90% stvari koje je bilo između tebe i Đedovića velika glupost jer je on bio ljut na tebe u momentu... Glupost? Zar nije laž? Zar nije laž? Pa rekla si Đedoviću da sam ti rekla da je lago sve. Svemu... Sad priča drugu priču! Licemerčino! Jesam najgore. Licemerčino, te nije sramota! Ne, ja neću ćore popuno. Te nije sramota! Ne. Stojiš ispred devojke koja ti je verovala. A pritom malo pre kaže... Poveravala, koja je posvetila 8 meseci svog srca i sadoša tebi. Ma kao ja tebi, druže! Pičko, ne! Ti si dala, tebi je pička zirula za reality. Tebi je pička zirula za reality. Ma za sve mi je! I za sve mi je! Ma za sve mi je zirula. Druže, sve za mene. Sada Rešić je pokazala, njen lik i delo pokazuje kakav je čovek. Pa sam stajala ovde, branila te, jela gona. Branila me, da, sad si na Dejanovoj strani, jer znaš da si sukopala. Malo pre, slušam, kaže... Zar ti nije bila Delina Lederu? Prošle godine je jednu stvar podržavala, ove godine drugu. Suprotno, zato što je omražena. A dok sam joj jebala mamu u pičku da se skloni, da ide, da beži, da je... Da li meni Sandra Rešić nekad rekao da se sklonim od Ša? Eno klipova napolju, druže! Pun kurac klipova na sred zadruga u fišu! Gde? Pun kurac klipova! Jel me skarila time što je dubila na glavi kad smo se poljubili? I krila sve! Ja sam rekla! Nemojte me zebavati! Posle 6 meseci! Ljudi, pokušala je, narode, narode, pokušala je da se operi prošle godine, nije uspela. Gledajte još jednu teatralnu scenu u Zadruzi 5 Sandra Rešić. Nemam ja teatralne scene više uopšte i neću ih imati do kraja, veruj mi, ali ću samo da pričamo na kako zaista jeste. Misliš, ono moment kad ti bila nivici suza zbog tvog i Dalinenog pred 10 mjeseci i po dana? Sandra, ne, nego zbog optužbe da muvam nečem uvijek. Sandra, zbog čega pokušavaš, kao što Tara tvrdi, da zavadiš nju i Đedovića i da poljuljaš njihovo... Prijateljstvo koje je ponovo uspostavljeno nakon svađe koje su... Ne, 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 zaista. Zato što sam iskomentarisala da li se merčeno ko što i jeste. Bukvalno si za pljuvanje u facu, ni za što više. Dobro. I to ti previše. Za pljuvanje u facu? Pa ni za što drugo. Doslovno ni za što drugo. Ja sam ušla ovde. Pružila sam svima ruku. I sela i popila kafu s njom. I dala opet se... Ja sam... Nisam je stavila na test. Ne mogu da kažem stavila na test. Iskreno, došlo mi je da joj se poverim za neke stvari. I jesam. Dolazimo do toga, da iznosim svoje mišljenje. I ja sam uvek rekla da je to... Dolazimo do toga, da iznosim svoje mišljenje.
I treba da ga izneseš. Ma i treba da ga izneseš, Tara, ko ti šta rekao? Ono se 20 minuta ide Đedoviću priča da sam ja govorila da je on lažov. Pa ne, nego nije namera da nas zavadi. Ne, nije bila moja namera, sad ti ne iskreno kažem. Šta god je bilo, stoji na ramencetu, ja sam pitala... Pošto stavio prošle godine, ti govori šta treba, kako treba, da ti kaže mišljenje svoje o Sanji Mensu na Mirici, da bi ti isto mogla da izneseš na stolom, na narod ne bi skapirao da si glupa kao kurac. Tako da, džabe ti kredo. Sad da, glupa sam kao kurac. Sve u svemu nisam mislila... Da, nisam ni našta. Pozdrav za Olgu. Pozdrav za Olgu, nadam se da si dobro. By the way, ne mogu više da se raspravljam zato što mi je ovo nemaš argumenta, činjenica, argumenti, sve argumenti su i tekako na mojoj strani. Ne, sve na mojoj strani. Još od prošle godine su argumenti na mojoj strani. Ali nisam probala sam da odgovorim na pitanje. Nisam probala od mene, Nenada Aleksića. Zavadim. Pa ja sam izašla napolje, to si mogla da pričaš prošle godine, pa da mi možda negde onako... Jesi vidjela i jedan pozitivan komentar od tebe. I tekako. Šta sam htjela da kažem? Nije mi namera uopšte da zavadim nju i Đedovića, daleko od toga. Vidim da su u dobrim odnosima, čak ni nisam pitala... Zašto si otiša i rekla da sam ga nazvala lažovom, ustala ovdje i govoriš da sam ja rekla... Ne, ja sam pitala Đedovića da li je istina da si joj se izvinio. I on kaže, jesam za sve one stvari koje smo govorili, kurvo, narkoman, koji šta već za vređenja. Ja kažem, a je li istina da ti je ona rekla, je li istina, stoji priča, da ti je ona rekla da je Ješa bio reality? I on kaže, jeste. Ja kažem, da je ona tebi to rekla i dalje stojiš iza toga? Kaže, da, stojim iza toga. Ja sam iz razgovora sa njom nešto drugo shvatila. Ne, ona je Marku Đedoviću rekla da sam ja njoj rekla da 90% stvari koje Marko Đedović rekao... Je lupetaranje glupost zato što je bio ljuti jedno na drugo? Ne, Marko Đedović je meni rekao, Tara, dođi vamo, zašto pričaš po kući da sam slagao 90% stvari koje sam rekao? Zašto sad ne ponovi da sam to rekla? Što laže. Sandra Rešić govori samo o sebi. Da. A šta je Sandra rekla o sebi? Sandra je rekla o sebi time što je otišla kod Đedovića i rekla da 90% da sam ja izgovorila. Znači ona je citirala mene. Tara Simov je meni rekla da 90% stvari koje si ti rekao je laž. Dolazi ovdje i ne izgovara. Aj, reci to sad. Sam ti rekla da je laž. Sam ti rekla da je 90% stvari laž. Sve u svemu ove... Zašto ne ponovi? Aj, ponovi! Pa ponovi da sam to rekla! Ponovi! Jel Marko laže? Jel Marko laže ili ja? Ko laže? Ko laže? Muvam tuđe muževe i ostalo. Ne smije da ponovi da što je pička lažljiva. To je to. Tara, šta misliš o Sandrinom odnosu sa Markom Osmakčićem i da li smatraš da je to njena greška? Ne smatram da je to njena greška, mislim da se zavozala i realno nije mogla da se snađe ovde. Svi, mislim, svi znamo koji smo bili napolju da je bukvalno bila najneupečatljiviji za drugar ovde mjesec i po dana. Da svaki komentar koji je pokušala da iznese nimo veze sa mozgom, shvatila je valjda i sama da se pogubila. Jednostavno ne može da funkcioniše bez Marka Đedovića. Prošle godine smo se združili, bilo je, mislim, dosta tu novih zadrugara. Marko je s njoj našao i kao prijatelj, kao podrška i bili su drugari. Tračarili, mislim, tu smo bili kao neki mali geng u zadruze 4. Ona sama nemoj da funkcioniše što je ove godine pokazala. Svu tu pamet koju smo pripisivali Sandri Rešić, očigledno je bila Markova i to je to. Da li, malo pre si je prozivala za to, rekla si ćuti ti mi nešto pričaš, dozvolila si sebi da se krljaš sa čovekom, sa dečkom, sa klincem 98. godišta. Bukvalno, mislim, Darko, ti si svestan napolju kako ti izgledalo, bukvalno kao tetka i nećak. Mislim, ja nemam tu dosta, nemam šta da dodam. Nećak. Ja dosta nemam šta više da dodam. Još me je i slagala, kaže, nisu se ljubili na žvaku, mislim. Poljubili smo se samo na blici, ja sam uradila ovako s ustima. A ja kao nisam gledala klip da se ljube i tako. Kako ti, Sandra, komentarišeš ovo Tarino viđenje da ste ti, Marko, bili kao tetka i nećak? Pokušala je sebi da napravi ljubavnu priču, zato što kao komentator očigledno nema ulogu. Dobro, mislim, Marko je tu sad možda počuje po nešto što on prokomentariše sebi u bradu ili eventualno po kući pa i ponovi, pa možda ostane još koji mesec. Svako ima pravo na svoje mišljenje, može ono da priča što god hoće. Marko mi se svidio, na kraju je ispalo da to nije to i to je sve. Dobro. A na uvrede njene nemam nikakav problem. Možda me vređa koliko hoće. Ja nju neću. A ima li istinu ovim Tarinim navodima, zapravo kako komentarišeš njene optužbe da ti bez Marka Đedovića u realitiju ne postojiš i da nemaš svoje mišljenje i da ne znaš da rezonuješ stvari, te osluškuješ Marko puls, čuješ šta on kaže, aha, pa onda kažeš sebi, vodit ću se tako, samo ću to malo da prepakujem i da kažem drugačije. Ja sam prošle godine sa Đedovićem počela da se družim IHH mnogo kasnije od prvih komentara koje sam počela da dajem dok sam sedela u dnu stola. Tako da,
tako su mi negde čak i rekli. Isporili smo se dosta mišljenje. Puta. To nije moje mišljenje, to je negde i mišljenje onog, negde sam pričala sa ljudima kad sam izašla na napolje. Vrlo često smo se sporili oko mišljenja i iako smo generalno bili istog mišljenja kada su tema Tara i Ša prošle godine u pitanju, za sve drugo uopšte se nismo slagali. I to znaju oni makar koji su i ole čuli bilo koji naš razgovor. I tekako sam se negde izdvojila sa tim komentarima, tako je bilo prošle godine, dok uopšte nisam imala ni kafu popijenu sa Đedovićem. A sve nakon toga što se izdešavalo i kako su se zbližili IHH i koliko je prošlo od početka realitija. Tako da... Ti bi beš realno najbolji varica. Kako da kažem... Kako da kažem... Nemam nikakav problem sa svim, apsolutno. Da mi je ovo prvi realiti, ja sam prošle godine se palila na ovakve komentare i nervirala se, i jela se, i srce me je bolilo, i nisam razumela i zašto, i kako, jo Bože, pa što meni, pa ovako. Sad ove druge godine, veruj mi da me ne pogađa. Veruj mi da me ne pogađa. Hvala Sandra, hvala Tara. Neću imati nikakav problem da bilo ko misli da sam ja, da na osnovu komentara Đedovića ja mogu da budem bilo kakav komentator ili bilo šta. Nemam problem ni sa kim da mislim da sam ja licemer, da sam dvolična, da sam nož u leđa, da sam ma jao, da sam uvanje muževa, ma šta god, nije nikakav problem. Ali, Bože moj, tu smo još 8 meseci. Pa koliko god da ostane što bi Tara rekla, pokazat ćemo, pa vidjet ćemo koliko. Hvala ti, Sandra, volao bih na ovu temu da čujem lepog Miću. Mićo. Darko, kako si? Poštovanje, Darko. Poštovanje i za tebe, Mićo. Jesi dobro? Odlično.